Da, mi sada prelazimo na vesti iz kulture i to sjajnim povodom. Posle sinoćne predpremijere večeras u Srpskom narodnom pozorištu na sceni Pera Dobrinović premijera predstave Duh koji hoda. Dejan Dukovski, Aleksandar Popovski, dobro uigrani tandem iz Makedonije u koprodukciji sa Centrom za razvoj vizualne kulture. Da li je sve spremno, pitamo našu novinarku Sonju Mitrović koja je uživa u Srpskom narodnom pozorištu. Sonja, kako je raspoloženje ekipe pred večerašnju premijeru? Milena, evo, poslednje pripreme su u toku, sve je spremno za večerašnju premijeru od 19.30. Ovo je ujedno i premijera, ali i preizvedba predstave Duh koji hoda, čiju režiju potpisuje Aleksandar Popovski. Kao što si rekla, sinoć je izvedena i predpremijera pred gotovo punom scenom Pere Dobrinović. Publika je dosta iskreno reagovala, a kakvi su prvi utisci, pitamo i reditelja. Dobar dan, pre svega. Dobar dan, dobar dan. Kakvi su vaši prvi utisci? Ne samo da je bila prepuna sala Pere Dobrinović i publika dosta iskreno reagovala tokom čitave predstave. Da li ste to očekivali? Pa, s obzirom da je ovo stvarno jedan tekst koji čini mi se jako točno definira sve što nam se u ovom trenutku dešava i što nas preokupira, mislim da je, a i način na koji Dejan Dukovski piše, mislim, ovde ga publika puno bolje poznaje preko predstave Bure Baruta. Mislim da smo na nekom tragu tog perioda, pa što tako nekako mi sve ovo mi zvuči kao da radimo neki nastavak Bure Baruta. Šta donosi ova nova sinergija pod nazivom Duh koji hoda? Spomenuli ste, Dejane, sa njim sarađujete preko 25 godina. Šta donosi ova nova sinergija? Pa, ja svoj posao nekako razumem kao neki Homerov način rada, znači hvatanje nekog duha vremena, opisivanje nekog duha vremena. I kao što smo tada i sa Buretom i sa Mamemu pokušavali da uhvatimo taj duh 90-ih, tako mi se čini da je sad ovaj duh koji hoda u stvari neki duh ovog današnjeg vremena. Glavni junak ove, kako ste vi rekli, utopijske melodrame je Mara, koga sjajno tumači Nenad Pećinar. Kakva je njegova sudbina? Da li je on naš savremeni Hamlet? Pa, mi smo i krenuli od te ideje da napravimo jednog junaka koji će rešiti sve naše probleme koje nas muče i koje nam smetaju. I on ima svoj metod. On koristi malo hipnozu, malo glumu, malo oružje i njegov cilj je da popravi sistem sam. I tako smo stvorili jednog heroja koji se zove Aleksandar, a nadimak mu je Mara. U toj potrazi za pravdom, njega neko i čeka u jednom momentu i pita kakvu pravdu on traži, on odgovara pravedno. Pa postoji li pravda u ovom društvu, u ovom sistemu i da li je ona rastegljiva vrednost kao i većina? Pa tu mislim da je i glavni problem, zato što taj pojam pravde je jako diskutabilan danas i recimo često u Makedoniji sad u zadnje vreme na svim demonstracijama se čuje jedna parola, to je nema pravde, nema mira. U suštini mislim da je pravda postala nešto jako mutno i dok se to ne redefinira kao i mnoge druge stvari, kao mnogi ceo sistem vrednosti koji se srušio, protiv toga se bori Mara. Da vrati stvari u nekakav red, jer mi smo ceo sistem vrednosti srušili, uključujući i pravdu. I zato traži pravednu pravdu. I ona postoji. Pod naslov predstave je Prometejev put. Da li revolucija treba bude neka unutrašnja i da delujemo na nekom mikropolju ili treba da ima šire razmene? I da li je ona neophodna? Ja mislim da revolucija je jako velika reč, jako snažna reč. Prvenstveno mi se moramo osloboditi te jedne kolektivne svesti i da se ponašamo kao ovce. Više da se bavimo samim sa sobom, nek to budu samo individualci koji razmišljaju različito je bolje nego sve ovo što nam se i pre toga dešavalo da reagujemo kao jedna masa, jer nas guraju, recimo parole, danas su jako moderni ponovo parole kao patriotizam, kao religija, Bog, ekonomija, to su te kolektivne parole koje guraju ljude u jedno trlo, kao ovce. Da li mali čovjek može biti i heroj? Apsolutno, mislim, zato će publika da uživo predstavi, zato što će vidjeti tog Aleksandra Maru koji je heroj. Kada govorimo o vizualnom doživljaju predstave, scenografija je dosta svedena, čine je nekoliko velikih belih kutija, koje u jednom trenutku jesu dnevna soba, u narednom trenutku grobnice.
I uopšte pojam smrti, motiv smrti se prožima kroz čitavu predstavu. Na koliko načina smo do sada umrli, na koliko načina je potrebno još da umremo da bismo se ponovo rodili? Pa, cijela ideja je u stvari proizašla iz Šekspira, jer on baš kod Hamleta, on o tome govori, pronađe jednu lobanju, koja je možda lobanja bankara ili nekog političara koji je htio da prevari i Boga. I pita se gdje su sad sve njegove prevare i novca koje je ukrao i to sve, jer u ovoj kutiji koja je grob, mislim, to ne može da stane. Ti ne možeš da poneseš sa sobom ništa od svega toga. Tako da to je bila ta neka ideja oko tih kutija. Hvala vam puno na izvrnom vremenu, znam da se pripremate za premijeru. Hvala puno vama i jedva čekam ovo sada večeras da vidim. Hvala vam još jednom. Evo, poštovani gledalci, ja se nadam da smo bar malo zagolicali vašu maštu i da ćete doći da pogledate premijeru predstave Duh koji hoda. Kratka samo informacija za kraj, da je ostalo jako malo karata i za večerašnju premijeru, a i za sutrašnju prvu izvedbu, pa ukoliko ne budete danas i sutra pogledali predstavu, nabavite svoju kartu za oktobarsku izvedbu. Milena?